šta kaže Javor Matiz do kraja. Ilić ovde pada, ustaje. Stojaković dojeli Omara. Vujović, evo možda šanse sada da se reši utakmica. Everton, Stevanović, on je svež. Stevanović, Stevanović, diže loptu, Vlahović, bravo! Dakle, sve čestitke Partizanu na osvojenom kupu i sve čestitke gospodinu koga ćete uskoro vidjeti na ovome što vidite. Vidite šta je, vidite, vidite ovo, tako. Šta piše ovde? E, to treba zaraditi, zaslužiti. Budući da sam bio često na tim gradilištima, što koridorima, najviše na Beokovim gradilištima po Beogradu. A uvek nezaštićen. Ja se izvinjam, gospodine Darko Glavaš, ali prvo ćemo Danicu da pozovimo. Kako ste? Odlično. Dakle, ovako, zvani, ja ispak ovo moram da, na gradilištu neću da skidam, ja obećavam. A sad ću da skinem da bi mogla lepo ovako da kažem. Iz Crvenog krsta Beograda, tako? E sad, vi ste koordinator za saradnju sa gradskim štabom za vanredne situacije. Za pitanje migranata i međunarodnu saradnju, je li tako, Danica Morganić, još jednom, dobrodošli, dobar dan, kako ste? Odlično. Sve sam pitao. Sve ste pitali, sve smo... A znam, sećam vas se, vrlo ste ovako bili agilni, profesionalni, u jednoj drugoj priči ticalo se, naravno, Rakovica, čega bi, kada ste decu vodili na avalu, pa u vrš, mislim, bilo je tih putovanja, tih aktivnosti. Ste zaboravili na dečicu ili su oni još uvek onako prioritet broj jedan? Oni su uvek prioritet broj jedan za Crveni krst, pa gde god se nalaze, da li u pitanju Rakovica, Beograd, da li u pitanju Crveni krst Srbije. Toga se ja sećam, samo tog segmenta. I da, ta aktivnost koju pominjete, to je šetnja do avale koju Crveni krst Rakovica organizuje već 10 godina unazad, ako ne i jače, možda u stvari 15, toliko koliko se sećam. Sigurno je i ja sam to... Jeste, kao obeležavanje... Kao obeležavanje Svetskog dana zdravlja. I to je bila jedna lepa aktivnost i fizička aktivnost. I generalno onako priče na temu zdravstvenih aktivnosti, prevencije i svega ostalog. To je bilo i ove godine se održalo, naravno, i tradicija postoji kao što i sve aktivnosti koje se rade u Crvenom krstu, a koje su kvalitetne i dobre, rade se dugo. Čućemo danas puno toga, jeste. Ali ja se sećam toga, ovaj naš delegat junior Vanja je išao. Bio je, ono, egzaltiran, svećan, malte ne boste ovdje ide, super. Bila je interventna brigada, odlazila je na vrh avale da skuplja prvoborce koji su zanemoćali malo bili, kakvi bi. Ali fenomenalno iskustvo je bilo, ostale su uspomene, dan danas ono tome priča. Neko nam se javlja, vidimo da svete ono tamo Sjeličica, izvolite, odakle zovete? Zovem iz bloka 45. Izvolite. Vi mene poznajete, ja sam Čikaneša, kome curi krov. Čikanešo sa krovom, sad ćemo da vidimo da li vas se gospodin Glavaš... Ja bi, meni je gospodin Glavaš dao jedan puta odgovor da na žiro računu moje zgrade ima 250.000, a to je bilo pre godinu dana. Aha. Međutim, niko tu ništa ne pomera se sa stiče tog krova, a evo sad imam 9 lavora. Ja bih volio samo gospodin Glavaš da dođe kod mene, da pogleda i da vidi da li može nekako to da se reši, jer ja stvarno ne mogu više ove grede noseći u krovu, samo što mi ne puknu. Nešo, evo ja ću vas zamoliti, samo ostavite telefon sada kad ne budemo više u programu i obećavam da ću doći da pogledam šta se dešava. Molim vas, ništa ne treba preduzeti, samo da dođete da pogledate. Naravno. Moj, ostavit ću broj telefona ovome momku. Ostavite telefon. Momku? E i samo da, samo gospodinu Nešu da kažem, da se ja i Neša znamo iz mladosti, sa Novoga Beograda i osu mi u sećanju s jednom oficinskom torbom koju je stalno nosio i bio je vrlo aktivan dečko na Novom Beogradu. A čak mislim da smo na DTV Partizan Novi Beograd, da je dolazio kod mene na vežbanje, a ja sam bio prednjak. Ja sam iz paviljona 21. Pa paviljoni, pa ne, bili su paviljonci, mi smo bili u soliteru C17,
do nas C21. E, tako, tako. Ispred mene A3. I bili ste jako krupan dečkić. Nisam, jo. I tada datira je vaš problem sa vidom, jel da? I sjećava se iz Branka Krsmanovića, bili smo u klubu. Pa daj, pa hvala Bogu. Divno su to vremena, međutim danas se posjećamo... Ja vas pozdravljam, a gospodina Dragaša zamolim da dođe kod mene. Naravno. Darko Glavaš. Darko Glavaš. Malo ste pobrkali. Pobrkao sam. Ima 70... Godine. 76, nešto. Svaka čast. Samo gurajte dalje. Važi. Slažemo se to. Naravno, pomoći ćemo gospodinu. E, ajmo, moji stari, evo sad je preko, ovo je ono na kvarnjaka malo. Ali ono što je divno i čega se Novobeograđani sećaju, a to jeste baš to druženje iz blokova i treba se mnogo više raditi na tome. To je ovo što je i Danica upravo rekla. Crveni krst isto tako okuplja decu u svim delovima grada i podstiče ih ponovo na druženje, jer nekako smo se svi pretvorili nekako jednu generaciju koja je ili pred kompjuterima ili iza mobilnih telefona, ali nažalost sve manje u dvorištu. Ne setih se ja tek tako ovoga, bilo divna akcija, se malo šalim, naravno da je to bilo ovako avala, izgleda dosta blizu ljudi, kaže, vazdušna linija, kad gledaš tamo Google Earth, 5 km od Miljakovca, a to je tih 5 km, nije 5 km, ali šajmo lagane šetnje da dojmo na Banjicu. Nije to tako, nego malo drugačije. E, to malo drugačije. Ali šta je to ostalo? Ostalo je sećanje na to druženje. Samo druženje po sebi je već kvalitet fenomenalno. Jeste, ali ono što jeste bitno, da negde ta deca, suština jeste u tome da se fizički aktiviraju, da se druže, da sve zajedno to negde, a opet da steknu neka znanja. Tako sam i ja pred 20 godina krenula i sticajem okolnosti postala kasnije profesionalac. Ali prosto to je nešto što se gaji godinama. Tačno tako. Taj volonterizam i taj, da kažem, zdravi duh i... Ajde, kažem na neki način, i da, rađa se humanost, razvija se humanost kod tih ljudi, kod te reci. Svakako, to je strašno važno, pa to jeste ideja. Apsolutno, pogotovo u današnje vreme. Neko se javlja, je tako, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Srdačan pozdrav za vas i vaše goste. Imam pitanje za gospodina Glavaša. Izvolite. U dva navrata smo razgovarali Kumodrž 2 u vezi igrališta za decu. I do sada ne znam šta se dešava, ja sam zvala čak i Zelenilo. Niko meni nikad nije rekao da bi trebalo da se podnese zahtev. I to sam sad čula pre jedno možda 15 dana. A mi smo imali igralište, imali smo sve rekvizite, a sad je igralište prazno. Puno dece ima, to je jedna milina čovjek da pogleda. A imaju jednu ljuljašku, dve klackalice i jednu vrtešku. Odgovor za vas je zahtev je podnet u vaše ime i ubačeno je u rebalans. Procedura rebalansa traje određeni broj meseci, posle toga ide javna nabavka i u principu već od jula meseca će krenuti realizacija tih igrališta koja su ubačena u rebalans sekretarijata za komunalno stambene poslove, a preko toga samom Zelenilu Beograd koje to treba da izvede. U Kumodrž 2? Jeste, ali to je procedura jednostavno koja mora da se završi. Mora da uđe u plan nabavki, mora da uđe u plan poslovanja i kao tako da se odobri preduzeću, jer znači svaka aktivnost koja se izvede košta određenu veću ili manju količinu sredstava i ta sredstva se planski troše, tako da to jeste uneto u plan i to će biti realizovano do kraja godine. Eto, čuli ste, tako? Da vas pitam nešto. Jeste u znanju da je Kumodrž 2 uzet u obzir? Treći put, da. Jedna poruka gospodinu Neši. Dobro. Da možete samo da vežete stolicu i da gospodina Glavaša držite ceo dan. Da ga ne poštujem. Da, njega dobiti, pa to je pravo umeće. Vi ne možete da zamislite kako to izgleda. E, vidite, to tako jeste zbog toga što stalno negde u akciji, stalno negde po ceo dan nije kod kuće. Znam i sam celu tu priču. Ali zato profitiraju građani kao što ste, poput vas, građani Beograda, jer neko mora da bude. To je velika stvar, jer mi do sada nismo imali kome da se obratimo. E, vidite, sad imate. Imate uvek Beokom. Beokom je dostupan za sve naše sugrađane svakog dana, znači od
7:30 ujutru do 22:00 sede operateri Beokoma. Komunalna policija je sa nama svaki dan 7 dana nedeljno, 24:00. Komunalna inspekcija također, gradska komunalna preduzeća. Znači, jednostavno, znajte da uvek imate broj na raspolaganju koji je tu za vas, 0811 0011, jer posao tih ljudi je da saslušaju vas, vaše probleme, na kraju nekada i pohvale. I građani su ti koji kontrolišu sam rad gradske uprave i građani su ti koji kreiraju rad. Jeste tu još uvijek? Da su operateri veoma ljubazni. Jesu, jesu. Ajte ovako, samo da vas pitam nešto mnogo važno. Mogu? Možete, kako ne. Za koga navijete? Jao, pa ne znam. Za Đokovića. Ne. To je opšta stvar. Nego za koga navijete u fudbalu? Pa ja sam baba. Pa ja sam, ajde, moram za Zvezdu, pošto moj unuk navija za Zvezdu. Može tako? A možete vi kako god hoćete, ovo je demokratska zemlja, možete se opredelite. A što baš za Zvezdu? Ne znam. Pa Partizan u svojoj kupi. Pa ja navijam za vas. Evo, ja navijam za vas. Jer vi ste jedina, ne mogu da kažem, jedina stanica, nije stanica, ne mogu da nađem izraz. Televizija. Televizija, gde može čovjek da razgovara, ili ste vi svesni toga? Tu nema, Studio B ne može da se dobije, nigde ne možete da se uključite. Neću više da vam zadržavam vezu, veliki pozdrav i hvala. Zadržavajte što, pa sada prekinete kad je najlepše. Pa niste malo če prekinuli kod pročišnjavanja. Ne, to ni ono. Hvala vam puno, zvezdašica jedna. Neću ovo da vam zapamtim po zlu, naprotiv. Hvala vam zaista od srca što ste... E, vidite kako to ide. Ta komunikacija je strašno važna. Ja ne znam, evo, tu je gospodin, godinama smo već, tako? Može se već reći pune dve godine. Može se reći pune dve godine i sad idemo polako u treću godinu. Znači, počinje u junu treća godina saradnje između ove emisije vaše, Nešo, i... Naše. Naše televizije. Jeste, od Sky Plusa preko... Od Svet Plusa preko Sky Plusa do naše televizije. E, dobro, sad još samo da kažem za one koji to čekaju. Posle vesti 11 družit ćemo se sa Tatjanom Beočanin, ona je hipnoterapeut. Dakle, spremite se vi koji čekate tu neka pitanja, bit će reći i o hipnozi, i o hipnoterapiji. Dakle, sve što vas tu bude zanimalo od 11 sati. Ovo je više uputstvo za one naše gledalce regionalni koji prate ovo, recimo, koji kažu, pa dobro, ja sam tamo negde u Prnjavoru, šta sad ja da nekom prokišnja na Petlovom brdu ima dva lavora, šta me briga? Što ima dva, ne kupi treći. To stalno govorimo. Šta je zajedničko? Komunalni problemi su nam svima zajednički. Svuda jednako važno. Baš su juče došli kolegi iz Hrvatske. Jesu? Kolegi iz Hrvatske su došle jednostavno da pričamo o određenim problemima i kako se mi nosimo sa problemima. Naprimjer, oni su razvili određene call centre i idu nekim malim koracima, pa su došli da vide kako je to u Beogradu i iznenadila ih je, na primjer, činjenica da grad Beograd ima 140.000 komunikacija na godišnjem nivou putem telefona, dvosmernih. A oni? Pa oni su negde oko 4-5.000 i to polako razvijaju, jer nemaju ni... Pa rade, na primjer, pozive samo u jednoj smeni ili ih rade svaki drugi dan, kako koji grad, ili čak neko radi samo po par sati dnevno. Grad Beograd je to digao na neki mnogo veći nivo, što samim telefonskim putem, što elektronskim putem, što na niz nekih novih načina koje ćemo, ja mislim, i do kraja emisije malo približiti našim sugrađanima. Naši sugrađani su baš onako shvatili ovu šansu u 16-tercu bolje nego naši fudbaleri, kad se nađu u sličnoj situaciji, pa pokušali da zgoditke naprave ovde, prevashodno mislim na gospodina Darka, međutim ne znamo dok se vi ne javite koga ćete šta da pitati. Izvolite. Alo, dobar dan. Poštovanje. Zvala sam pre par nedelja gospodina Glavaša. Sam samo htela da pozdravim, da mu se zahvalim, pošto je očigledno primedba urodila plodom i postoje 52 duple i dalje su pune. Vi ste jako redak direktor koji radi svoj posao fantastično. Veliki pozdrav i za Nešu i za vas. Prijatno. Hvala, najlepše. E, sad ja moram, meni je žao, a za vas pozdrav. I sećam se odlično poziva, to i jeste bila ona inicijativa naših sugrađana koji su rekli da, slažemo se, bilo je neki koji se nisu ukucali, ali molim vas, znači nas u tom naselju ima toliko i toliko, može li se umjesto solo autobusa staviti dupli autobus, pa jednostavno moramo da slušamo šta nam gledaoci govore. Hvala u ime svih onih koji sada imaju ipak malo više prostora u tom smislu, a znamo da je problem bio zbog onih koji nisu plaćali karte, to je bila ta priča.
Kakve su to redovne, ajmo i redovne i vanredne aktivnosti kada je Crveni krst u pitanju? Koje su to redovne? Čuli smo, znači, samo jedan mali delić, to je briga o deci, ekskurzici i tako dalje, ali čime se bavi Crveni krst u Beogradu? Ili šire? Bavi se sa dosta toga i šire i u Beogradu. Znači, dosta aktivnosti ima. Ima 17 organizacija u Beogradu i Crveni krst Beograd koji koordiniraju aktivnosti sve na terenu. Iskreno, evo sada je od 8. do 15. maja nedelja Crvenog krsta i tu smo intenzivirali neke aktivnosti i generalno uvek smo u kontaktu sa građanima, predstavljamo svoje aktivnosti, radimo sa njima. Sada privode se kraju i neki konkursi koje smo radili kako bi motivisali što više decu da znaju šta je davalaštvo krvi i koliko je ono bitno, pa je 4600 radova pristiglo u Crveni krst Beograd. Jeste, i sad će podela biti sutra. U Skupštini grada, svečani prijem za dobrovoljne davaoce krvi i za nagrađene učenike. I ono što je recimo na temu davalaštva jako bitno, kažemo da je idealno kad bi u svakoj opštini, u svakoj sredini od ukupnog broja stanovnika 4% bilo davaoca krvi. E tu definitivno izvanredan rezultat, možete zamisliti kakav je rezultat kad opština Lazarevac, koja će i ove godine dobiti priznanje, u prošloj godini imala 6,05% davalca krvi u opštini, na ukupan broj stanovnika. I to je impozantna cifra. To bi bio dobar primjer za druge neke sredine. Da, i možete, apsolutno, i možete zamisliti, znači prikupljeno je 64.294 jedinice krvi. Možete da zamislite koliko je zaista tu života spasano. Znači tu ne ide se na direktno spašavanje. To je prosto nešto što se radi kako bi se predupredilo. Ti ne znaš koga spasavaš, ali znaš, imaš tu svest o tome da će to nekome, bilo kome pomoći. I poslednjih nekoliko godina je trend porasta broja davalaca krvi, što dosta govori o tome koliko smo u prethodnom periodu radili na motivaciji tih ljudi. Prosto to je nešto što je isto tako značajno kao i komunalne usluge i rad, tako je i ovo s druge strane izuzetno značajno za građane. Kako se ta svest razvija kod ljudi, ta vrsta motivacije? Što se radite? Pokušavamo na sve načine. Mi počinjemo već od dece u prvom razredu osnovne škole, kroz literarne likovne radove, da oni pišu, da prosto njima damo kako bi to trebalo da izgleda. Šta to znači? I oni se prosto razvijaju tokom godina, učestvuju na konkursima, učestvuju u aktivnostima, dođu u Crveni krst i pored tih aktivnosti kao što je šetnja do avale ili prva pomoć, oni isto tako uče se kako treba motivisati ljude da daju krv. Počnu sa motivacijom njihovih roditelja, pošto su oni još uvek mali da daju krv, njihovih rođaka, prijatelja, pa onda i svih ostalih. Da bi jednog dana kada napune 18 godina i sami postali davaoci krvi. Edukacija i indoktrinacija. Šalim se, grad Beograd takođe, pošto Crveni krst, opet Danica je skromna, Crveni krst prati rad gradske uprave i opštinskih uprava, tako da oni imaju jedinica koliko i gradskih opština. To je na svakoj gradskoj opštini oni sarađuju sa nama. Ono što je važno, i evo sad je divna ideja da ovako podelimo to sa svim našim sugrađanima. Izuzetno je važan i onaj autobus koji se koristi, ima i mobilni punkt i ima fiksni punkt. Fiksni punkt će se sada nalaziti kod Narodne skupštine. Jedan deo parkinga je grad Beograd ustupio samom Zavodu za transfuziju krvi Republike. I autobus će da radi, ako se ne varam, od 25. Tada se planira ponovo prezentacija, jer sređen je iz početka, oblepljen je ceo onim finim ukrasnim folicama i to će biti novo mesto. Znači, iz gradskog parka će se ulaziti u sam autobus za transfuziju krvi, gde će svi putnici, namernici takođe moći da pomognu na ovaj način. Naravno, komunalna preduzeća isto jedan ogroman broj jedinica skupljaju svake godine i stalno zajednički učestvujemo u ovim akcijama. Danice, prolećne spremljenje je obavljeno ili se obavlja u jeku je? Znam da su mnoge porodice, evo ja dajem svoj primjer, mi smo skupili celu jednu veliku onu kesu stvari koje nisu ofucane, da me neko ne zna, da ne sati pogreš. Ali se više ne nose iz ovih i onih razloga. To smo sve lepo složili, to je sve lepo čisto opravno i mi smo to odneli. Ali odneli smo tamo gde smo znali da će neko doći da to uzme. Da budem iskren, nismo nosili Crveni krst. Ali vas sad pitam, da li postoji nešto što bi se moglo nazvati neka sinhronizowana akcija u tom smislu, osmišljena u tom smislu da se ljudi, znamo koliko to ljudima, evo, konačno migranti dođe ovde u nekim majčicama, čudima,
nemaju što da buku, hladno je, ljudi, to, ljudsko biće odakle god da je stiglo, gde, odakle god da dolazi. Vidite, mi u toj, u okviru te socijalne delatnosti kojom se također bavimo, pa da vas pitam i to konkretno. I to, to je prikupljanje polovne garderobe. Recimo. Prikupljanje polovne garderobe i postoji mesto u svakoj organizaciji gde to skuplja, odnosno donosi se u organizaciju na u opštini, bilo kojoj opštini, tu se donosi, to se sortira, radi, naši profesionalci i volonteri rade na tome i uvek postoji jedan, dva ili svih pet dana u nedelji kada oni mogu da dođu, svi onima kojima je potrebna ta pomoć, i da donesu i da uzmu. Sad zavisi od organizacije do organizacije kako su prosto napravili tu organizaciju rada, ali mogu da se obrate Crvenom krstu za polovnu garderobu, samo što svakako, to je ono što stalno naglašavamo, to ipak treba da bude da bismo sačuvali taj, ja kažem, minimum dostojanstva ljudi, da to bude prosto da postoji, da je čisto, da je oprano, bez obzira na to što je polovna garderoba, ona koja može da se nosi, koju bi svako od nas i obuku. Isto, to sam teo da kažem. Pretpostavljam se da gospodin Darko slaže. Naravno, pa to se već i više puta i pokazalo koliko je Crveni krst, jer Crveni krst je prepoznat kao neko ko u ime grada i u ime Republike može da primi taj vid pomoći i međunarodne saradnje, jer dešavalo se da iz inostranstva dobijamo određene kontingente i novih stvari, ali ponekada i polovnih stvari, kako bi se odgovorilo na određene izazove. Setimo se samo najvećeg izazova koji smo svi zajedno imali u Republici Srbiji, to su katastrofalne poplave 2014. godine, gde je čak Beogradska arena bila mala da se smesti sva prikupljena. Samo Beogradska arena je znači bio objekat gde smo posle to sve prepakivali i naravno Beogradski sajam. Znači ta dva najreprezentativnija objekta grada Beograda su bila mala da prihvate kompletnu pomoć koja je stigla. I jednostavno ta pomoć se čak još uvek deli jer imamo i dalje ljude koji su ostali ugroženi od poplava koji i tada nisu imali ništa, tako da ni sad nemaju ništa, ali nažalost opet sa te strane, a sa druge strane, na svu sreću, Crveni krst je tu bio sa nama. Pričali smo malo o vanrednim situacijama, pričat ćemo još, samo da vidimo ko se sada javlja. Izvolite. Izvolite. Ako me čujete, javite se. Halo. Halo, dobar dan. Izvolite. Ja vas stvarno pozdravljam, pa jako sam vas dugo čekala. I javljam se, sad se javljala gospođa iz Kumodraža 2, ali nije to samo problem u Kumodražu 2. Imate jedan deo ispod terase. Gde su bili podrumni poplavljeni, pa su onda dolazio vodovod to popravljio. Molim vas, stišite televizor. Popravljao i iskopao rupu, možda metar i po dva. Gospođo, morat ću da vas prekinem. Morat ću da vas prekinem. Kažite. Zato što niste stišali televizor, sve čekamo sa velikom pauzom. Stišite televizor da bismo mogli normalno da pričamo. A, dobro, izvinite, nisam to znala. Evo, stišite da ne čekate da čujete sebe pa ponovo da nastavite. Ajde, stišite to da pričamo normalno. Evo ovako, u Kumodražu 2 postoji između ono od autobuske stanice do zgrade prostor jedan neuređen. Mislim, to je nešto, ne znam, imovinsko, pravno, šta god da je. Iz gradskog zelenila su bili i to su sekli neko granje i ostavili tu tako, sad kad one kese dunu, prevrnu se kante, to da vam ne pričam kakav je nered. A drugo, vodovod je radio neku popravku zgradama tu na ulazu 334, bili su poplavljeni, Kumodraška 334, bili su poplavljeni podrumi. Oni su preko te stazice kopali. I sad tu postoji i toplovod, znači i vodovod i toplovod. Oni su to samo iskopali i stavili one, kako ploče one, ovako. I sad nemamo mi vremena za celu tu priču, gospođo. To im je bilo puno, ostavili su to tako, tako stoji rupa, sad je tu počelo neko šiblje da raste. Super, vi to lepo opisujete kao da pišete roman. Ajmo ovako, hvala vam puno na javljanju, zapisano je sve, imat ćete već u toku sledećeg druženja neku vrstu izveštaja o tome. Već je danas da izađu ekipe zelenila koje, ako su ostavile to što gospođa kaže, moraju da pišete romane. Vidite, ova gospođa slučajno krenula piše Harry Pottera, obogatila se
Vi tako to lepo široko opisujete da ja pretpostavljam da biste vi malo u tim godinama, sada kada se može ovako čovjek da se lati malo pera i knjige, šalim se malo, a i ne šalim se, tako lepo gospođo opisuje, ali nemamo vremena baš za tolike opise. Ajmo da se vratimo malo i sad i tim vanrednim situacijama. Znamo šta nam se zadesilo, nikada se ne zna šta može ponovo da se dogodi. Daleko bilo, evo se pomerem ja s mesta, ali vi se ne pomerate s mesta, osim određenim situacijama koje se mogu nazvati vanredne. Ne pomeramo se s mesta ni tada, u smislu da ostavimo tu i radimo i dalje. Da, zadesile su nas te poplave koje se dugo nisu dešavale u tom obimu. Ali bilo, manjih uvek ima po Srbiji i to po 10-15 godišnje, ali dosta su manje po obimu. E sad, ono što se desilo 2014. zaista, mislim, sve ono i reakcija i sada već 14. maja je dve godine kako se sve to desilo, ponekad pomislim kao da je bilo pre mesec dana. Zaista sve one aktivnosti koje su se sprovodile, u kojima smo zajedno učestvovali, grad Beograd, Crveni krst, govorim sad za Beograd, ne za ostale sredine u Srbiji, zaista je trebalo izboriti se s tim. 39.000 evakuisanih, 50 prihvatnih centara, kasnije aktivnosti u samom Obrenovcu i odnošenje i komunalni problemi i problemi građana da ima jasno da dobiju neophodnu pomoć. Znači, bilo je zaista puno problema i mogu da kažem da smo izašli iz svega toga sa tom posljednjom fazom tek u aprilu, maju prošle godine, odnosno zvanično sve kompletno aktivnosti su završene u septembru prošle godine. Znači, jedna zaista opsežna aktivnost i izlično je prosto i govoriti koliko je tu i pomoći podeljeno i kako je sve to funkcionisalo. Jednostavno, svi smo bili tamo i trudili se da u svom domenu posla damo svoj maksimum. A onda su se desile i drugi problemi i drugi izazovi sa kojima se susrećemo, a koji negde nismo bili... Koje uvodimo kao redovno stanje. Sada već kao redovno stanje uvodimo, nažalost. Pa problem sa povećanim brojem migranata koji se između ostalog kreću i kroz Beograd. Posebno pitanje mi je ovde... Naravno. Jedan od izazova s kojima se ne samo grad Beograd suočio, nego cijela Republika Srbija, naravno... Šta je sada u ovom trenutku? Što se događa? Evo, Republika je dala jedan odličan odgovor na izazove koji su se dešavali, znači, i u Makedoniji i u Grčkoj. Tako da sada i ta lica koja nekako stignu do naše zemlje, to je da pređu granicu, naravno više manje nelegalno, ona su odmah upućena u prihvatne centre. Pre svega na teritoriji grada Beograda, to je prihvatni centar Krnjača, gde im se daje mogućnost da se malo odmore, gde im se daje mogućnost da sa autobuske stanice budu prebačeni autobusima GSP-a do prihvatnog centra, da se srede, spreme, odmore do tih večernjih sati ili eventualno do sutradan. Naravno, da budu prijavljeni adekvatno od strane MUP-a, uvedeni u sve potrebne evidencije, od strane takođe nadležnih institucija republičkih, i da po obavljenom pregledu ponovo budu upućeni ka autobuskoj stanici i odakle nastavljaju putovanje van zemlje. Znači, da je protokol takav? Apsolutno. Znači, nemamo više one nemile scene po parkovima koje su se dešavale. Ono je bilo dosta ovako komplikovano i za grad Beograd i za sve ostale institucije, jer oni su prepoznavali grad kao jedno od mesta gde misle da će lakše da se snađu. Nažalost, svojim prisutom su samo pravili mnogo veću pometnju nego što je trebalo, a nisu išli ovako organizovano na mesta gde su mogli da reše sve probleme na jednom prostoru. Što se sada dešava? Ajde da se dogovorimo sad ovako. Ja vas molim, vi ćete sad biti uključeni, imate prednost naravno kada je ovaj program u pitanju, uvek. Ali vas posle molim za jedno-dva minuta za mene, odnosno za nas, da bi mogli da promovišemo ovog puta jednu aplikaciju, ali urađena je jedna reklama ili promocija, kako god. Ajde vi prvo, izvolite. Slušamo vas. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Nešo, pozdravljam vas i vas i vaše goste. Hvala vam puno. A ujedno se izvinjavam, ali moram nešto da kažem. Mislim, nije tema i zovem iz Republike Srpske. Izvolite. Ako mogu. Naravno. Mislim, iskoristit ću vas da nešto kažem i obratim se svom narodu. Molim i obraćam se narodu u svojoj Republici da... smiri strasti oko mitinga i ne idu na taj miting.
Pustimo da bika, neka se suoči na brvnu, kad neće da razgovorom riješe probleme, a govore istim jezikom. Pozivaju našu djecu, a njihovu su, a njihova su na sigurno. Narode moj, prvi 10 godina bio je na vlasti SDS. Prodao sve što je stigao. Sjetite se, svako u svojoj opštini, u mojoj je od 18 preduzeća. Prodato 16, gdje je radilo od 100 do 300 radnika i svi su završili na birovu. A ovi su nastavili, pa vi vidite gdje smo. Pozdravlja vas jedna zabrinuta i tužna majka. A vi nastavite i oprostite mi što sam vam smetala. Nije, niste nam smetali. Naprotiv, ja molim da ovaj apel bude najozbiljnije shvaćen. Evo, ja sam, možda mi ćemo malo sutra više da pričamo o tome, ali gospođo, hvala vam što ste se uključili u, ovu, u ovaj program. Ovaj program je jednako važan u svakom trenutku za ono što se događa, naravno, u Republici Srpskoj i ne samo tu. Mi se gledamo globalno, gledamo se u Australiji, gledamo se u Kanadi, gdje god da se događaju neki problemi, mi smo tu da, ako ništa drugo, pružimo ruku utehe. Ali ne želim da ovog puta to bude nikakva uteha za nešto što bi trebalo možda da se dogodi. Molim vas, evo, apelujemo i mi svi odavde, evo, naježio sam se malo, molim vas, malo, malo razuma, malo što kažu te neke napaljene strasti, nemojte da dozvolimo da se niko bavi našim, našim životima, našom budućnošću, našom decom na taj način da ponovo ovaj narod bude izmanipulisan, da se ponovo tu napravi nešto što ne treba da se napravi. Hajmo ljudi, pa nigde se to više ne može tolerisati, ne samo u Banja Luci ili Republici Srpskoj ili ne znam nijakde. Dakle, shvatimo ovaj apel ove naše gledateljke najozbiljnije. Dakle, svi, da se smirimo, svi da, da to što je neko tamo nacrtao u nekim kancelarijama, ko zna da je po kakvim ofisima i šta ti ja znam, nemojte da se to dogodi na taj način. Evo, ovako vas molim da se smirimo i da, da to, eto, ne znam šta drugo da kažem, evo, ljudski ovako, kao i ova gospođa, a potpuno se slažem, hajde da se smirimo. Vi ste malo ušli tu neku analizu šta je ko ovo, ono, nemojte to i to nemojte više da pričate. Svaka vlast ima svojih svetlih i onih manje svetlih trenutaka, ko radi ima pravo i na neke greške i ajmo to tako da shvatimo. I ne vjerujem da je nikada bilo neke, ne znam kakve, zle namere u tom smislu. Gospođa je rekla jednu divnu stvar, političar nek se bavi politikom, a narod neka živi zajedno. Pa to je isti narod, ljudi moji. Pa nemojte brati da više to, da bude u ideji da se tako nešto i u mislima i u najcrnjim snovima tako nešto. Ja se izvinjavam, mi smo malo skrenuli s teme, ali ovo nije nikako skretanje, ovo je neki život koji se događa. Daleko bilo da sada nekako periodiciramo neke vanredne situacije u tom smislu. Pa krenuli smo o tome da pričamo. Gospođo, još jedno hvala, ne samo vama, nego svima koji slično razmišljaju o tome, hajte da se smire te, ako su se uzburkale strasti, pa oladite malo, stavite glavu, sipite vodu na glavu, radite nešto. Nemojte to da se dogodi. Ne smije da se dogodi. Ajmo sad ovako. Hvala vam, zaista, ajmo da ovo uradimo na sljedeći način. Dakle, sada ćemo da napravimo jednu promociju jedne aplikacije Beokom servisa. Ja molim ovaj broj 2. Broj 2, punom snagom. Da čujemo i taj lepi vokal koji se lepo čuje. Svakoga dana prolazimo ulicama Beograda. Nekada mi pronađemo problem. Nekada problem pronađe nas. Vaša briga je naš problem. Beokom, za pametno rešenje problema. Svakoga dana prolazimo ulicama Beograda. Nekada mi pronađemo problem. Nekada problem pronađe nas. Vaša briga je naš problem. Beokom, za pametno rešenje problema. Čestitam. Hvala, Nešo. Zaista čestitam. Hvala. Nuši. Da čestite mi nošio. To je lepo slika. A svi nekako doprinose ovome. Ljudi moji, ajde, budemo iskreni. Ovaj, između ostalog, potiče se između ostalog, ova ideja je jednim delom rođena i u emisiji Uz jutarnju kafu, gde smo uvek smišljali načine kako da nam se građani što lakše i što brže obrate. Evo, znači, to i jeste i ovaj telefonski poziv, to su pozivi telefonski Beokomu, to su
elektronske komunikacije, ali, evo, mlade generacije, kako da upotrebe telefoni kreativno, a ne samo da telefoniraju od kuće ili konačno da se igraju od kuće. Konačno da se nađu pravi funkcije. Znači, gde god da se nađu, naši sugrađani mogu da slikaju problem, aplikacija je besplatna, ukoliko nemaju tada sredstva da pošalju, mogu da sačekaju da dođu na prvu Wi-Fi mrežu i da pošalju. Ono što je važno, ne mogu da šalju slike nikako iz galerije, jer se dešavalo se da nam dođu slike iz drugih gradova i to je jedan deo koji smo morali, da kažemo, da ukinemo. Ima dosta ulica koje se isto zovu i u Beogradu i u nekim okolnim gradovima i onda je zloupotrebljavano. Slika se tabla ulice, slika se neki problem koji nije vezan za Beograd. Izađu ekipe, traže, onda... Da, nađu, da. Jednostavno, ne dozvoljavamo slanje slika iz galerije, nego samo slike sa lica mesta koje se vezuju za geokoordinatu gde se nalazi... GPS. Taj, jeste. Gde se nalazi naš sugrađanin i kao takva slika ide direktno kod operatera, znači ide kod žive osobe koja se dalje bavi tim problemom. Znači, aplikacija jeste automatska, ali uvek je iza svega, i to ono što Belkom uvek i govori, uvek je iza svega čovek. Jer sve ostalo može da zataji, naš operater mora uvek da prati predmet od početka do kraja i odgovor mora da bude na svako pitanje, jer to je ono što nama izgleda možda beznačajno, ali nekome je njegov problem, koliko god nama delovao mali, ceo svet. I to kad se reši, mislim, to zna Danica odlično, to nam se dešavalo i pri kriznim situacijama. On kad dobije taj obrok ili kad dobije supu, njemu je sve taj dan lepo. Da. Činjenica je, i to je ono na čemu mi radimo. Naravno, kritikujte uvek, jer samo ćemo, zahvaljujući kritikama naših sugrađana, moći da idemo dalje. Ne stidimo se toga, pa ne znamo sve najbolje, ali učimo svaki dan. Šta kažete vi? Prosto, kažem, sjajno, zato što se vidi da stalno nešto napreduje i da se nešto unose novine i prosto se približava i ljudima koji su tehnološki, ajde da kažem, onako već napredniji, pismeniji. Upravo sam to pitao, zato što... Ta komunikacija je mnogo bolja. Prva rečenica, ako se dobro zapamtio, evo, deca konačno mogu da, iskoriste u tom smislu pametno ovu spravu koju imaju deca, mladi, oni svi koji sad idu ulicom, ljudi moji, ste primetili ono, više niko nije tu. Svi su negde u nekim, ovako se i vozi, odavde se vozi, pardon, ovako se vozi. Tako se prelazi ulica, tako se prelazi ulica, tako se voze roleri, bicikli, motor. Idu ljudi ovako, ne gledaju više nikoga, sa nekim tamo, neka vrsta komunikacije, ko zna s kim, možda i sami sa sobom, ko zna što se dobro. Ali ovog puta pametno može da se iskoristi. Na nama i jeste to da pametno iskoristimo, kao što smo i mi svojevremeno pre 4 godine napravili aplikaciju Prva pomoć za sve. Gde čovek kada se nađe na ulici, desi se nešto, prolazniku može da odreaguje adekvatno tako što će primeniti one korake u skladu sa time šta se dešava i kako je stanje tog povređenog da može da mu pomogne i aplikacija ga sama vodi. Tako da svakako apelujem i na to da su ovo već neke korisne aplikacije koje možemo i treba da imamo svi za svaki slučaj. A s druge strane, mislim, kroz to razvijamo, zaista se i negde razvija svest ljudi da moraju malo da pogledaju sa strane, da razmišljaju globalnije, šire, u smislu zajednice, a ne samo kao pojedinci. Tačno. I mislim da je to. S druge strane, prva pomoć. Prosto ja moram da pomenem, sad su počela takmičenja. To je naša jedna od najvećih aktivnosti. 11. juna će biti gradsko takmičenje u pružanju prve pomoći, gde je preko 400 mladih. I zanimljivo strašno. Jako će biti zanimljivo, kao i svake godine. Sada su takmičenja u organizacijama Crvenog krsta, sve škole učestvuju u tome. Ušće ponovo ili neko drugo mesto? Ne, prošle godine je bila Ada Huja. Pretprošle Kalemegdan i već gde smo mesta, sada ćemo videti koje će to mesto biti. Imamo 2-3 opcije, ali to ćemo se na kraju dogovarati gde će to biti. U svakom slučaju, i to mora da se pomene. I svaki put treba da se pominje, jer mislim da nije dovoljno istaknuto. A to je da u poslednjih 9 godina postoji evropsko takmičenje u pružanju prve pomoći, 27 godina unazad se realizuje. 9 godina poslednjih. Srbija, ekipe Crvenog krsta Srbije osvojili su 5 zlatnih i 2 srebrne medalje. I to su bila sve deca iz Beograda, iz organizacije Crvenog krsta Stari grad i Palilula. I zaista, apsolutna dominacija u toj oblasti u Evropi je Crvenog krsta Srbije. Da. I to mora da se pomene svaki put. Neko se javlja da čujemo ko. Izvolite. Hello. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Da,
Da li mogu, gospodin Glavaš, nešto... Izvolite. Upitam. I ako bude u mogućnosti da učini nešto na Konjarniku kod pošte. Na samoj ulici gde staju autobusi, tu je čitava pijaca, verujte mi. Ja ne znam da li prolazite tu, nema komunalne, nema inspekcije, nema ništa. Tu ne možete da izađete iz autobusa. Trebate se polomiti, tu ima i starih ljudi, i žene sa decom, i sve. A drugo, što su napravili pijacu između pošte i Maksija. Pijaca ima gore kod kule. Već koliko dugo ta pijaca je postojala, međutim, čim su im dozvolili dole da otvore pijace, a ja mislim da je ovo ipak jedan Velegrad, da ne može na autobuskoj stanici, na svakoj stanici da se otvaraju pijaci. Dobro, hvala, shvatili smo poentu. Hvala vam puno na uključenju. Naravno, jeste ovo jedan od problema s kojima se, i od većih izazova, ne samo Beograda, nego i gradova u okruženju, da se ovi neformalni prodavci okupljaju na mestima gde dosta građana koristi za presedanje jedan veći broj linija, što se dešava i na Konjarniku. Komunalna policija baš sada popunjava svoje redove sa nekim dodatnim policajcima, tako da će biti mogućnosti da oni i malo više reaguju i da malo više još pomognu svojim građanima. Krenuli su i sa afirmativnim promotivnim aktivnostima gde ne kažnjavaju sugrađane, nego gde ih upozoravaju i za nepropisno parkiranje i za ostale stvari. I opet svi zajedno pokušavamo da podizanjem svesti i skretanjem pažnje na određeni problem, a ne kažnjavanjem, pomognemo da se taj problem prevaziđe. Jer naš narod je ovako vrlo specifičan. Nekada kažu ni se tera, ni se vodi, ali samo ponavljanjem i samo upornošću, što i jeste i poenta ove emisije, što je zajednički ovako ništa da pomažete da realizujemo, a to je da stalno skrenemo pažnju na određene probleme i da malo prodrmamo narod, a da zajednički radimo na tome da se sve popravi. Koliko mediji pomažu u tom prodrmavanju? Koliko mediji pomažu? Da, imate li podršku medija? Evo, ovde su, ovo se može nazvati neka vrsta poligona, da imate šansu da kažete neke vrste stvari, da apelujete na neke stvari, da neke ljude... Mediji dosta pomažu, dosta mogu da odmognu, dosta da pomognu. Generalno imamo podršku medija i oni se odazivaju na naše aktivnosti. Međutim, nikad nije na odmet da se to pojača i da bude još propraćenije medijski, jer nikad nije na odmet da malo od svih negativnih i loših stvari i problema koje imamo, malo skrenemo pažnju na neke druge stvari koje su tu oko nas, koje se dešavaju svakodnevno, gde ljudi rade toliko korisnih stvari i dobrih stvari, a koje ne mogu od gomile drugih nekih problema da isplivaju i budu u centru pažnje. Znači da ljudima prosto pokažemo da postoji nešto što je dobro i nešto što treba negovati i da nije samo problem ono što nas susreće u toku dana, svakog dana i tako dalje. Neko se, Darko, javlja. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, slušamo vas. Lijep pozdrav u Srbiju iz Republike Srpske, Milan Bilbija od Prijedora, Miska glava. Ovako, molim vas, nemojte me prekinuti nešto, ja ću nešto reći uvez vas, televizije, pa ću nešto za Republiku Srpsku, ali ću biti brz. Hvala vam puno unaprijed. Ajte, ajte. Ovako, ja predlažem gledaocima i televiziji naša da vas kao najboljeg voditelja nagrade, uvrste za najboljeg voditelja u Srbiji i u Republici Srpskoj, misli vezano ovako jedan i drugi narod. Da vas znači predstave, da vas nagradimo za najboljeg voditelja, pošto imate, ne mogu ja sad na brzinu sve što želim reći, ali vi ćete mene razumiti, pošto imate toliko raznoliku emisiju da tako u Evropi takve televizije nema. Emisije nema takvog voditelja gdje može čovjek da reče sve i svašta što misli na demokratski i pristojan način. Recimo to, da znate, ja odavno već čekam da neko to predloži, niko se ne javlja, evo ja predlažim. A želio bi još samo dvije rečenice da rečem za Republiku Srpsku. U Republici Srpskoj je stvarno i svagdje tih problema ima,
veliki su problemi, nezaposlenost, narod već dugo vremena trpi, ova vlast je dugo vremena polako, na vlasti polako, i ja nemam ništa protiv njih. Ali lijepo bilo da na neki demokratski način to sve riješi. Ove proteste koji će se održati u subotu, ja podržavam, ali na miren način, ja vjerujem da je većina naroda u Republici Srpskoj nezadovoljna i željela bi da se nešto promijeni. Ajmo taj apel da to se bude na miren način. Znači, narod ima to pravo i ja vas lijepo pozdravljam i pozdravljam moje sugrađane u Republici Srpskoj. Dojte sa ružama i mirno protestujte. Opozicija, ja mislim da će pobijediti tu i da će uskoro nemite doći. Nemojte sad ovako, ajmo da ne držimo sad političke govore. Hvala vama na uključenju. Poenta vaše priče neka bude na miran način, sa ružama u rukama, sa osmehom na licu, na miran način, da sednemo negde u ovakav neki kafić, da popijemo piće sa svojim prijateljem, bez obzira da li misli ovako ili onako, ili ne misli isto što i vi. Na miran način, nemojte da ide mimo toga, lepo ste rekli, ajmo neka to bude i slogan, na miran način. Ljudi, ja sam se malo uzbudio zbog ovoga svega. Nedavno smo svi prošli kroz to. Ceo region je prošao kroz taj užas, kroz taj pakao. Pa setite se, aman, više tih scena i svega toga i svih tih tragova koji dan danas postoje. Nažalost. Ajmo na miran način. Evo, neka citiram ovog našeg gledalca i onu našu gospođu od prije toga. Svako ima pravo na sobstveno mišljenje. Naravno da svako ima pravo na sobstveno mišljenje. Na miran način. Eto. Setimo se onih starih vremena, evo kako i krenula emisija, kad ste bili malo mlađi. Normalno je bilo da se ide i na stadion Partizana i na stadion Zvezde i da jedni i drugi navijamo zajednički. Parodično. Normalno je bilo, tada stadion je na... Normalno je bilo da se družimo svi iza zgradice i da igramo utakmice jedni sa drugima, blok protiv bloka. Da se setimo kako je bilo, opet pominjali smo i ovaj društveno koristan rad i društveno odgovorno ponašanje. Jednostavno, evo, cela emisija i treba da bude u ovom tonu pomirenja i cela emisija treba da bude. Da, imamo različite stavove. Pa imamo, pa šta? Ali, delimo istu kuću. Pa normalno da imamo. Pa ne može ti da svi da budete misli, ba šta bi to ličilo tek. Tek to ništa, nije ništa ne bi. Ali, opet ponavljam, miran način, to je možda... Ajte vi sada, izvolite. Izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan, ja se izvinjavam, iz Bratunca zovem Republika Srpska, zovem se Nada. A Nada uvijek postoji. Samo htio sam da kažem za ove demonstracije i proteste. Pa vlast se ne mijenja na ulici, ja mislim da se mijenja demokratskim putem pomoću izbora. SDS je imao izbore, zašto nisu pobijedili? Pa eto, vidite, kada se dođe do takvih izbora, onda čovjek treba dobro da razmisli pre nego što ode tamo i napiše nešto. Jeste. Papir i olovka menjaju. Tako je, gospođo. U svom gradu, u svojoj Republici Srpskoj, to nismo učinili i zašto sad to radimo? Evo ovako, gospođo. Dižemo ruku jedne na druge. Nećemo. Nije nam bilo dosta krvi, znate, naš kraj. Bratunac, Srebrenica, Krvani, Zvornik. To je sramota, mislim. Ovo je oružje, gospođo. Stavimo prst na čelo da se zapitamo. Ovo je oružje. Meni je teško da pričamo o tome, ali nadam se da ljudi imaju razuma u toj svojoj glavi. Da će dobro razmisliti da li će otići i podržati jedne ili druge. Ili gledati kuće, da budu kod kuće. A sad su u oktobru izbori, pa ćemo onda birati vas. Birat ćemo koga mi hoćemo i za koga smatramo da treba da vodi ovu našu Republiku Srpsku. Ali ovo, ako misle da nas zavade, a ja mislim da misle, inače sam živa u inostranstvu, mislim da je to strašno i ne znam što da vam kažem. Ja ne mogu da spavam već par dana, mene to sve potresa, da dođem u penziju, da živim u gradu i da razmišljam sutra da li treba da bježim ili opet da idem i kuću i gdje ću, šta ću. Nije samo ja, ni svi drugi. Vidite li ovo, gospođo, ja znam šta ću ja vama da kažem. Reći. Evo, slažemo se, oboje se slažemo, i vi i ja, i svi mi. Ovo je jedini način. Ovo je jedini pravi demokratski način. Papir, olovka, izbori. Pa napiši šta... Vidite, sam čovjek, ja vaše emisije često gledam, pošto sam u penzi i vidim da razmišljate isto kao ja. Pa normalno razmišljamo, gospođo. Demokratija se, znate kako, na izborima. Izvolite, zaokružite, nemojte ovo raditi, nemojte nam raditi svima nama, ni Srbiji, ni Republici Srpskoj, svi smo mi isti narod. Pravimo problemi Srbiji koja je bila garant Dejtonskog sporazuma, je li tako?
Mislim, ne znam što da vam kažem, meni je drago što sam se uključio u vašu emisiju i molim sve građane naše Republike Srpske, bez obzira da su za opoziciju ili za vlast, razmislite dobro i nemojte raditi to što vas drugi ljudi guraju da radite. Razmislite dobro, ako želite Republiku Srpsku, ovdje u Bratuncu je bio 3500 nešto žrtava koji dali svoj život za Republiku Srpsku, mladost su dali, neko nikad nije upoznao, neko nije imao porodicu, neko nikad nije ni sačko da vidi svoje dijete. Nemojte, ja se stidim tih ljudi ako to rade protiv Republike Srpske, što to rade? Ja se stidim tih ljudi koji leže gore u groblju, koji su dočekali da mi koji smo ostali žive rušimo Republiku Srpsku. Prst na čelo, dobro razmislite. Dobro, gospođo, ne znam šta preko toga da kažem što ste vi rekli već. Osim ovoga. Ovo je jedini alat. Ovo je jedino oružje, ako možete tako da se kaže, ovo je jedini način. Demokratski način, glasanje, mirno. Pa onda posle toga neka razmišlja svako šta je bilo, šta će da bude sljedeći put, ali na miran način. Jednostavno to je jedini. Pazite, imamo svi tu neku djecu. Pa da se opet krijemo iza ćoška da gledamo da li neko čeka sa nekim snajperom daleko bilo. Ja sam se pomerio s mesta. Sve ću da uradim i te vražbine ako treba da se to ne dogodi. Malo smo sišli sa teme, ali ovo su neke ozbiljne priče koje jednostavno u svakom smislu imaju prioritet u ovom trenutku i ovaj, neka nam bude eto, u tom smislu tolerisano, da ne kažem oprosto, nema ko šta da nam prašta zbog ovoga. Ja mislim da se i vi slažete, da je jedini način papir i olovka, svako ima pravo da razmišlja kako hoće. Ima i oči i uši i gleda i medije i ima život koji živi i vidi šta se događa. Pa onda, brate, ljudi, procenite šta želite. Pa to napišite kad su izbori. Nema to nikakvih tuče na ulicama. To se tako ne radi. Prošli smo kroz to. I kroz paljenje skupštine i kroz upade raznoraznih oružanih formacija na određena mesta. Ničemu to nije dobro vodilo. Ja bih volio da sad još jednom pogledamo ono zbog čega smo danas i došli ovdje da promovišemo kad je Beograd u pitanju, kad su Beograđani u pitanju, ali kad ste i svi vi jednako prisutni u Beogradu, često dođete ovdje pa možete da koristite sve te neke novotarije koje pre svega, zahvaljujući gradu Beogradu i moram da kažem čovjeku koji ovdje dolazi svaki nedelju dana, bar jednom, da nam bude od pomoći gospodin Darko Glavaš. Pa hajde da pogledamo još jedan puta, da li da pogledamo sada ono što se malo vidi bolje kako se manipuliše, kako se radi, ili da vidimo samo reklamu? Reklamu smo vidjeli, a treba da se upoznaju naši sugrađani sa tim kako da koriste uopšte ceo. To je broj jedan. To je aplikacija, to se sad moderno tako kaže, nekad smo imali te programe, tako zvane. Sad su to APPS, apps. Ne apps, nego aplikacija. Hajde da vidimo kako je to uradila jedna mlada dama zvana Ivana Pavlović. Vidjeli kada budete na vaš uređaj instalirali tu aplikaciju, onda ćete moći to tako da koristite. I sada još samo imamo neki 50 sekundi
Da se posjetimo i toj međunarodnoj saradnji Crvenog krsta, šta možete o tome da nam kažete? Crveni krst Srbije, pa i Crveni krst Beograd i svi ostali kao sastavni deo našeg nacionalnog društva, imamo međunarodnu saradnju, odnosno deo smo jedne velike porodice, da tako kažem, međunarodnog pokreta Crvenog krsta, u okviru koga postoje i bilateralne saradnje sa određenim nacionalnim društvima drugih zemalja, kao što postoji i preko našeg jednog dela, to je Međunarodna federacija Crvenog krsta i Crvenog polumeseca, mehanizmi, pogotovo kada je u pitanju pomoć u tim nekim vanrednim situacijama. Upravo zahvaljujući toj saradnji, a Crveni krst Srbije jeste jedno od najstarijih nacionalnih društva i jedno od najpoštovanijih s obzirom na veliki broj aktivnosti i uspeha sa kojima te aktivnosti sprovodi, uspeli smo da izađemo, da tako kažem, da izađemo na kraj i sa poplavama koje su se desile 2014. a i sada sa izazovima migracije. Hvala vam puno na poseti. Nadam se da ćemo se dalje družiti. Hvala vama na pozivu. Darko Glavaš, naravno, kao i uvijek tu. Hvala vama što ste danas bili u ovoj prvo poluvreme, a u drugom poluvremenu nam stiže Tatjana Beočanin, hipnoterapeut, kako sam je najavio. Javite se. Javite se prvo idu vesti, pa ponovo studiju.